pojaviš se kod Minimaxa u pokojnog u emisiji i svi znaju za tebe. Svake nedelje od 12 do 2 specijalni deluks program tačno u podne. Tup, tup. Jedva čekam da neće ja doći. Iako je za sebe uvek govorio da je silom prilika postao voditelj, Milovan Ilić Minimax ostaće značajno ime u istoriji radija i televizije. Kao jedan od prvih koji je imao hrabrosti da do tada stroge i dosadne forme emisija preseče vicevima, doskočicama i džinglovima. Rođen je 5. novembra 1938. u Lipnici kod Kragujevca i još u osnovnoj školi je pokazao dar za pisanje, iako mu ostali predmeti nisu tako dobro išli. Čim je došao u Beograd na studio, odneo je jednu svoju humoresku politiku, ali ga svi najviše pamte po radijskim i televizijskim emisijama. Moto njegove prve radijske emisije bio je minimum govora, maksimum muzike i tako je dobio svoj nadimak. Ovo vam sve govori Milovan Ilić Minimax, za koga neki kažu glavo luda. On je postavio neke, postoji merna jedinica. Sad ga svi kad ga spomenuli se sa strahom zakon. Vešto se poigravao sa humorom koji je uvek bio na granici, ali nikada nije prelazio u vulgarnost. Sam je govorio da nije majstor za viceve, već da ih jednostavno govori najbolje što može i da je neophodno da se čovek šali na svoj račun da bi imao prava da zbija šale i na tuđ. Srećno sklapanje braka. Ta improvizacija koju je on radio dolazila je bukvalno iz minuta u minut da sam ja, pošto je non stop tu pored njega negde, da sam ja vrištao i taj moj smeh ima svugde je zabeležen i to je koji ide kao spontan smeh. Ta njegova improvizacija dan danas niko ne može ni da se primakne, ni da čak ni približno. U svo poštovanje gospodinu Ivan Ivanoviću, koga mnogo rado gledam, i gospodin Zoran Kesić, a to su emisice koje idu ono pa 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 pa, dok su ove bile spontane, a ubitačne. Zaista je bio nezamenjen. Mnoge zvezde upravo Minimax izvukao iz anonimnosti i dao im publicitet. Najdrastičniji primer je Lepa Brena. U mojoj emisiji bila je pravi bum. Šta ti kažeš na to? Bum, file bum. To ne može više kao nekada, pojaviš se kod Minimaxa u pokojnog u emisiji i svi znaju za tebe. Danas su drugačije vremena, to danas teže ide mnogo. Sad još malo pusti ove špice pa onda mene uključi. Dube, dube. Danas na emisijama radi armija ljudi. Jedni smišljaju skečeve, drugi pitanja za goste, treći prave scenarijo. Svi znaju sve, a nekako gledanost. Ubijaju se za gledanost. Sve emisije se gađaju jedna sa drugom. Svaki EPP se gađa jedan sa drugim. Tako da, gde god da promijete kanal, čeka vas isto. Priča se ipak da mene najviše voliš. Lažu te dušo. Najvino me samo kada gledam emisiju gde kažu ovo je zabavno humoristička, a nema ni H od humora. To je strašno, mislim, nasmijem se normalno. Za kraj citirećemo Minimaxa. Sećam se da sam još u gimnaziji napisao da želim da postanem pošten čovek, jer je takvih najmanje. Volim da se ističem time što se ne ističem. Možda u tome leži tajna mog uspeha. Za Mondo TV, Marija Atanasković. To je sve. Šta kažeš za ovo naše ćaskanje? Zbog tebe ću mi ćo izgubiti.